and in the sales. Well, B. Yeah, to piš vam se, ja pripišao tu ćoš. Gdje u ćošak pišao? Ma tu ćoš, to ima veđe. A ošto nisi u veći? I ona kura, vi ste što ne dođe s vam, 8,50 centi, šiptarka. To si napolje, pišao će 50 centi? Ja. Evo ti veli moja štetička kusina. Pa pišaj. I? Šta je bilo? Ha? Šta je bilo sad? Pa jesi od... Da, pare. Dao sam joj kurve. To će da čujem. I što ti je rekli? Ništa sam reći. Se se svađao? Pa ništa, no samo... Rekao bih neka dovede Džubegiju. Je? Da se vidi s njime. S kim? S njenim mužom, ako ima nešto protiv. Ko je muž, jo? Po mene je mama. Ovdje ja znam ko je muž i ko je... E, ludates? Je, šimta. Kurva. I 50 centi već? Ne. A meni je na... Eto. Gdje se ona uzela tu mene učavnika? Gdje se? A meni je meni... Ja sam im potrošio hiljade i hiljade. Ona je meni. E, to ti pišaš tu, ja pišam ovdje na ćošku. A kaže, što ti pišaš tu? A veli, što te tebe voli, boli kurac. Ona tebe veli. Je ne na ti njoj? Da. A što ona tebe tražila 50 centi za to što si pišao na ćošak? Da. A. Veli, vola, pa što ne pišaš ovdje? Veli, ma. Da zme pare, a? Da. Baš mi veli, izradi kurac. Ona tebe veli? Ne, no ja njoj veli. Ti meni izraziš, veli moju četničku pustinu. A ćeš vidjet? Pa ću ti ja dat 50 centi. E, zbogom, mama. No ne znam gdje ja zgubim se gada. Ti nisu kod nje ustao? Ma nisu, jesu ukrasa. No, kako? Vidimo se. Nek smo mi. Neka smo živi i zdravi.